Dobar dan, sa vama je opet Vladimir iz sela Melenci u Banatu, Vojvodina, Srbija. Sad ću vam pokazati kako sam napravio kap po kap zalivanje. Mislim da je ovo najbolji način. Evo pogledajte, znači imamo balon prazan od vode. I evo šta smo uradili. Evo kao što vidite ovde, igle. I ovde druge igle, evo je, to ćemo sad podići da možda se vidi. Evo dve igle, zabodene, malo silikona, okolo, čisto da, evo druga ovde, znači dve igle. I stavi se na jednu ciglju, znači da bi zavilivalo u isto vreme dve biljke. Evo kao što vidite, to je krastavac. Puzavac. I evo sad ću da sipam vode. Posle pauze vidjet ćemo kako to radi. Evo, vratili smo se, sipali smo vodu. I evo sad pogledajte kako radi sistem kap po kap na zelenu iglu, ovu standardu što se koristi kad se daju injekcije. Znači, igla se probuši malo ukoso, da bi mogla da stane na ovoj cigli. Evo, pogledajte s druge strane. Evo, kap po kap, znači blizina. Može da se stravi i crevo na njega, ako je malo biljke dalje. Znači, cigle ide ispod, a gore stavimo čep i samo malo zavrnemo, čisto da ne ulaze mušice i ta prljavština što... Evo, pogledajte, kap po kap. Evo, brzina je idealna, lepo vreme, evo pogledajte. Znači unutra možda stavite krupniji šljunak, malo na dno, da ne bi vetar uduo balon, a prednosti ovog sistema su što može da se pomeri. Evo, na primjer, sad hoćete da špricate ovaj, nećete da ošpricate balon, znači uzmete balon i sklonite, može i ciglju da sklonite. Znači, samo stavite, napunite, stavite i kap po kap ide. Eto, ovo vam je, može znači i sa jedne strane samo igla, ako se samo jedna biljka zaliva, na primer za paradajz, ako je na jednoj tački, znači može samo s jedne strane, znači probode se, igla samo u balon, malo ukoso i to je to, malo silikona ja stavim. Sva matematika. Evo, pogledajte. Kap po kap. Gore stavimo malo čep, samo stavimo malo, tek zavrnemo da ne može da ulaze mušice i prljavština. A ima ova ručka, tu može da se veže recimo za stub ili jedna žica, isto da vetar ne oduva ako se isprazni balon s vodom. Znači, prosto je sve, prosto i praktično. Pozdrav iz Melenaca.